na svetu ne postoji ništa što je vrednije od vaše slobode. Ja ne mogu da verujem da sam sad kući, da sam u svojoj sobi, da spavam već par dana na svom krevetu, da se tuširam u svom kupatilu, da sam tu, mogu da se šetam kad hoću, da idem gde hoću, da radim šta hoću, da su mi tu roditelji pre svega. Samo što eto ja u tom trenutku nisam baš racionalno razmišljao i napravio sam jedno sranje veliko. Ne postoji ništa što može da vam zameni slobodu, jer čovek bez slobode nije čovek. Zdravo svima i dobrodošli u moj novi video. Ja sam Vojkan i znam da me dugo niste videli i jako mi je čudno ovo sve sad rasveta, da sam kući uopšte, vidite po naslovu o čemu je priča. I želim da neću uopšte da odugovlačim, želim uopšte samo da kažem da želim svoje ovo iskustvo i ovo što sam doživio da ispričam u kameru. Želim pre svega da vam kažem da sam sad dobro, da nemam nikakve posledice, da mi nije ispadao sapun ili nešto tome slično. Ovaj klip će više biti onako kao neko naravučenije i primjer šta ne trebate da radite. Leta gospodnjeg 2024. godine, to jest ove godine, sam napravio neko omanje sranjice i nedugo posle toga što sam napravio sam uhapšen vrlo brzo. I ne želim, pre početka ajde priče, pošto sam već krenuo da je pričam, ne želim sad da iznosim ovde neke jako bitne informacije o meni, o ovome što sam uradio, da nekome ne bi davo ideju da on to uradi ili tako dalje. Sve u svemu napravio sam to negde sredina februara bila, ja sam već bio uhapšen tamo negde 22. 3. februara. Suđenje, drž ne da i pritvor, spavao sam nekim klupama u nekom ženskom pritvoru, pošto nije bilo slobodnog. Bili su prepunjeni muški ovi kao pritvori, pa sam ja spavao u ženskom, pošto je ženska prostorija bila prazna. Spavao sam tu par dana i nedugo posle toga sam prebačen za zatvor. Izrečena mi je zatvorska kazna u roku od 4 meseca i ništa, strpali su me u zatvor i tu kreće pakao i havarija. Prva noć u zatvoru, znači nikad neću to zaboraviti. Odvojen si od svega, od roditelja, od porodice, od familije, od drugara, od slobodnog i normalnog života. Prosto ne znaš šta te sve očekuje ovde. Da li ćeš izaći normalan? Ti si tamo s bolesnicima, narkomanima, dilerima, ubicama. Sad ti treba da tu ostaneš normalan i da izađeš makar koliko toliko, makar malo loše i da izađeš onakav nego kakav si ušao, to je veliki plus za tebe, jer znate s kim si, takav si i onda jako je velika verovatnoća da ćeš ti još više da se pogoršaš kad odeš tamo. Prolazilo mi je tako svašta kroz glavu, šta sam radio, pa sam došao do zatvora, znaš kao još osnovnu, srednju školu, sprdo se, nikad veće probleme neke nisam pravio. Znaš, sve tako tih nekih bezbrižnih stvari, prođe ti život onako kroz sekundu, prve noći naravno nema spavanja, znači misli non stop overthinking i to mislim da je normalno tad, da se to tako radi, prosto razmišljaš o svemu, nekako nikad ranije nisam imao neka suđenja, nisam pravio neke ozbiljne probleme i to sve, onda prvi put u dodir dolazim sa tim i onda je to strašno užas. Imao sam sreću da dobrih 2 meseca sam prvo bio sam u jednoj ćeliji. Evo vam slika ovde. Znači ništa nemaš, imaš krevet, neki mali ormarić gde ništa nije moglo tu ni da mi stane. I to je to. Na podu nemaš parket, imaš neki beton, puno je buba nekih i pošto ja sam u zatvoru bio, to vam eto nisam rekao, od sredine maja do sredine septembra, znači 4 meseca sam odslužio. Odrobio, u stvari, nisam odslužio. I to je onaj period baš kad su najveće vrućine i, znači, udari vrućinčuga, razumeš, 42 stepena, ja se znojim, tebra spavam na onom prljavom jastuku, prljavom dušeku, brate, ne znam nije koliko dana, oznojiš se svaki put oko noći, nemaš klime, nemaš ništa, znači, vidite tu nema, na ovoj slici, nema ni WC šolja, ni česma neka, nego svaki put sam morao da idem 2 sprata niže, da pitam komandira svaki put da li mogu da serem i da pijem vodu i da se istuširam. Prosto kad te zadesiš u takvoj nekoj situaciji, gledaš da
ti ne postaneš neko od tih bolesnika u zatvoru koji su tu po 5, 6, 10 ili 20 godina. Kad se ti nađeš na takvom nekom mestu, ti zapravo skapiraš da su svi oni normalni, a da si ti jedini ludak. Zato što kod njih je to nenormalno ponašanje normalno. A ti si zapravo onda, zato što su svi ludi, normalan, ti si zapravo onda u stvari jedini lud. Jel razumete što ću da vam kažem? I tako, tu se boriš, gledaš da ne budeš njinjav, nego da imaš svoj stav, to ja, ovo, sad naravno bez nekog bahaćenja, brate, i to, da ne bi bilo po ušima od starih. Ja sam tamo skoro najmlađi bio, mislim da je tu bio jedan dečko koji je 2 ili 3 godine stariji od mene. Naravno, moji su dolazili, posećivali me i to sve. U međuvremenu, da, na početku, pre nego što uđete još u zatvor, oni vam uzmu sve. Sve lične stvari, znači nema koji internet, druže, nema telefona, novčanik, dokumenta, sve ti oni uzmu i ti si unutra, imaš eto te neke stvari i to je to. Ponašanje, tamo tih policajaca što rade u zatvoru, prema zatvornicima je katastrofa, užas, neljudski, hrana da vam ne pričam kakva je bila. Sve u svemu, eto, ja sam došao nazad kući 17. septembra i ne mogu da vam opišem koji je to osjećaj bio. Znači, došao kući, slobodan sam, mogu da idem gde hoću, da radim šta hoću, da streamujem, da snimam, da bilo šta, to je to. I onda zapravo ti skontaš koliko si zapravo srećan. I onda kad na tako neko mesto odeš određeni vremenski period, skontaš koliko si zapravo, brate, razmažen i sebičan. Nemam ovo, fali mi ovo, nemam devojku, nemam ovakav auto, nemam ovo, ne znam ni ja, brate, nemam ovu majicu, nemam, brate, Nike patike. Zapravo skontaš koliko si, debil iskompleksan i koliko ti treba, brate, jebati mater, iskreno. I eto, prosto želim da zaključim sa ovim da... Pa nisam, bre, bio u Tvorza, ljubi vas, brat. Čekaj, pa mislite da sam ja toki muflon da bi uradio neko sranje, brate, da odem u Tvorza? Ne bi, Vojka, nikad. Gde ste, ljudi, dobrodošli sad u moj klip. Izvinite ako sam vas malo prepao i sve, ali, brate, moralo je to da se desi, šta da vam radim. Sve u svemu, hoću da vas obavestim da nisam bio u zemlji 4 meseca, 4,5 meseca, da sam se vratio, živ i zdrav i prav sam i prav mi je, hvala Bogu. Tako da, stvarno su mi se dešavala neka hardcore sranja ove 2024. godine, ali nije ništa vezano sa zakonom, nego vezano u mom privatnom životu i to ne bi delio s vama. Možda ću podeliti nekada, pošto je priča mnogo interesantna, ova moja privatna što mi se desilo, znači ne za zatvor, ali o tom potom, ne znam, vidjet ćemo ako bude se neka situacija namestila, naravno, hvala Bogu, zašto da ne. Sve u svemu hoću da vam kažem, vratio sam se kući, hoću dalje da snimam i da se cimam oko vas, jer to sam ja, to volim te, bra, znači to sam ja, znači volim da vas zasmejavam, tako zasmejavam i sebe i meni bude lepo. E sad, gde je najveća promjena i šta nećete podržati, siguran sam, to je da više ne želim da glumim Albanca, to jest, ja više ne želim da, kad god izađem negde, da ljudi budu u fazonu, a evo ga on je Albanac, evo ga, kaži ovo. Nema ništa protiv toga, meni je to lepo sve, kad me neko prepozna na ulici itd. Preko YouTube-a, TikToka, čega je već sve god. Ali hoću da vam kažem da meni više to nije interesantno i nije mi zanimljivo i onda ne želim više da glumim Albanca. Naravno, umeđu vremenu sam napravio neki mnogo dobar plan, snimat ću roleplay i tu ću roleplayati Albanca i to će biti jedino mesto gde ćete moći da vidite mene, gde ću zapravo pričati ko Albanac. Naravno, neće se to biti toliko striktno, gde ću ja samo tamo, naravno, ako bude bila neka dojaja fora, neka spikica da se ubaci neki Gazim Džohaj, nešto, znaš, onda će biti to je to, super, razumeš? Eventualno možda neki skečić, nešto i to je to. Da je opalim live da pričam onako ko Albanac sa albanskom zastavom, više ne mogu, smorila je, brate. Biće jako iskreno teško da naviknem sebe na to, a i vas. Novi kontent koji sledi je mnogo bolji od Albanca, ne želim da vam kažem šta je to, vidjet ćete već. Biće mnogo bolje, mnogo popularnije, znači neko kad bude šaltao onako ili gledao i kad bude video, morat će da zastane da pogleda klip. Zato što je to toliko blamiranje, toliko a ja mnogo volim da se blamiram i apsolutno nemam blama što se toga tiče.
onako, bit će nešto u javnosti, bit će nešto mnogo dobro, evo, kunem vam se, znači, bolji kontent neće biti. Neće biti bolje kontenta na Balkanu. Znate zašto? Zato što neće biti suvo prozivanje nekoga, neće biti kocke, zato što prvo ja se ne kockam, drugo ne bi to streamao, meni to dosadno, niti se razumem u to, a inako sam cicija, ja kad izgubim 200 dinara, meni propadne dan, brate. A i bit će ovako nekih drugih normalnih klipova, bit će ponekad streamovanje nekih igrica, samo ne znam, uzeo sam do jaja novi komp i nisi siguran koliko mi je jak internet, da li će on moći da podrži sve to, pošto mi je malo slabiji, ali o tom potom. Hoću da vam kažem da najveći razlog zbog kojeg želim da prestanem da snimam ko Albanac jeste to što ne želim da me ljudi prate zbog nekog drugog, a ne zbog mene. To jest, ja hoću da budem ja na internetu, više neću da glumim nikog drugog. Naravno, bit ću to raznih imitacija i svega, ali hoću da izgradim sebe, eto. To je to. Realno, ja kad sam napravio ono i TikTok i YouTube, realno mogu sam da se nazovem Gazem Džoha ili, ne znam, Imer Zećiri ili nešto tako, a ne Hot Vojkan, tako da ono. Subscribeujte se, lajkujte klip, očekuje vas mnogo jak content, subscribeujte se ovde i idite na Instagram, na TikTok, svuda je isto ime Hot Vojkan, sve zajedno, sve malo spojeno ukucaš i to ti je to. Ne bi više odugovlačio, bit će mnogo bolesnih ideja klipova i onako hardcore. Ne želim da snimim neke klipove iz kuće, što meni to nije zanimljivo. Meni je zanimljivo da snimim u javnosti, da vidim reakciju ljudi okolo. Prosto time se hranim. Tako da eto, hvala puno što ste gledali ovaj klip. Voli vas vaš brat Vojkan. Kogod se subscribe-uje, postaje momentalno hot. Da li bio muško, žensko, baba, deda, penzioner, beskućnik, žaba, pogača, hleb, vinjak. Hvala što ste gledali i vidimo se. Uje.